da, konačno su konkursi koji su najavljivani i raspisani. Dakle, 25. decembra 2017. godine raspisan je prvi javni konkurs za odobravanje zahteva za projekte finansirane, dakle, iz IPARD podsticaja, a tiču se opreme, to jest fizičko opremanje gazdinstava, dakle, opreme mehanizacije, mašina. I nakon toga, odmah ubrzo, 4. januara, je raspisan drugi javni poziv za nabavku novih traktora, dakle, takođe za gazdinstva. Ono što je interesantno jeste da, znači, povrat novca Evropske unije iznosi od 60% do 80%, naročito, znači, ako ste mladi poljoprivrednik ispod 40 godina, onda možete dobiti i 80% podsticaja nazad. Sredstva moraju da se obezbede, dakle, pre same investicije, ali, kažem, u kratkom roku Evropska unija vraća ta sredstva. Investicije se odnose na sektor mesa, mleka, ali i na sektor voća i povrća, gde naši građani će se uglavnom pronaći tu, i na sektor ostalih useva. Dakle, podsticaji se kreću od 5.000 eura do 700.000 eura i čak kod sektora mesa i mleka do milion eura. Dakle, ozbiljan novac je u pitanju. Dokumentacija koja treba da se prikupi nije tako jednostavna, ali može da se prikupi, jer imamo malo duži rok, dakle do 26.2. su rokovi za oba konkursa, za oba javna poziva. Lokalna akciona grupa Dunavski biser jeste, evo, upravo i tu zbog toga da pomogne našim poljoprivrednim proizvođačima u ovim momentima, dakle kad se konkursi raspišu, oni mogu da dođu kod nas. Inače, svi su obavešteni, svi su dobili poruke na e-mail i telefonom i već kako, pa putem medija. Svi znaju gde se mi nalazimo, imaju naše kontakte, mogu da se obrate. Dakle, mi ćemo da zajedno sa njima pročešljamo kompletnu tu dokumentaciju, šta je to što njima treba, gde to mogu da nabave. Naravno, da im kažemo šta su to prihvatljivi troškovi. Znači, osim mehanizacije, Evropska unija finansira i troškove projektne dokumentacije, konsultantskih usluga, arhitekata i tako dalje. Dakle, sve ono što je potrebno pre same investicije, i to se može ugraditi u projekat, i mi ćemo njih da upućujemo na neki način na te konsultantske kuće koje će, dakle, njima za određeni iznos uraditi te biznis planove i svu potrebnu dokumentaciju. Dakle, pozivam još jednom sve građane, preduzetnike, ljude, vlasnike poljoprivrednih gazdinstava da se jave lokalnoj akcionoj grupi. Mi smo ovde u kancelariji 35 u opštini Apatin za sada još uvek. Dakle, neka dođu, neka ponesu, što kaže, nešto bar u dokumentaciji, ostalo ćemo i mi reći šta treba. I već smo imali, moram da kažem, evo, dvoje, troje, znači, zainteresovanih koji su već opredelili se za traktore i koji su već počeli sa prikupljanjem dokumentacije. Tako da, evo, dođite, javite se, tu smo da pomognemo.